sumnjaš u snažnu kariku? Ne sumnjam. Kariku i svini. Znam da ti nikad ne bi vozio taj peti bicikl. Idemo, momci. Čekajte, mogu više da živim u laži. Onaj sjajni bicikl je sestra. Uzao sam ga da mi se vi ne biste smejali zato što vozim ovaj. Ovaj roze, košmar sa gorkim i travicama. Je moj bicikl. Dobar je osjećaj sada kada sam olakšao dušu. To je tvoj bajs. Ne, sam ti. Snažna karika piše kao najslabija karika. Sada je osjećaj najbolji. Ispačen si je bicikl. Gledaj da skiću pisi. Ponovo vođa. Da. Idemo, momci. Hajde da budeš naš vođa. Sad ćemo te slatko napada. Ne preostaje mi ništa drugo. Šta si uradio? Takmičenje! Stvarno mi je žao, Lili. Zato si uopšte uzimao moj bicikl. Nisam htjela da drugari vide sa onim koji sam nasledio gori. Dobro jutro. Šta misliš da je ovaj moj? I on je nasleđen. Stvarno? Tako je, to je prvo bio moj bicikl. Vremi biciklu. Malo me dala meni. Morala sam malo da ne moram. Ali onda je bilo vetar leđa. Onda je rume dala meni i bio je deo moje tačke. Ali čini mi se da moji zubi nisu. Moje je dala meni, a ja sam ga pretvorila u bicikl koji si ti upravo ukrali. Bicikl ne svi imamo nasleđene stvari. Samo ih koristimo na najbolji način. I ne moraš da se baksiš tim stvarima, ti si najstarija. Da li se starija? Znaš li da ovo nije majka? To je u stvari deo maminog donjeg veša. E pa, dobro časkanja. Moram da idem na takmičenje. Što ćeš da voziš? Šta drugo mogu da uradim? Nemojte ti ukradu kukuljica krekesa. Slajde, pronašao si Lini bicikl. Nisam ja. Moji roditelji su ga našli. Nisu imali sreće sa novčićima. Ovo je sjajno. Možda još uvijek ima vremena da odem do Lini pre nego što izgubi takmičenje. Lin Kuka donosi kući zlato. Ura! Pobedio si. To je neverovatno. Jej, Zdravo društvo, da li želite da